pun naziv, naslov filma je Vrata Srbije, Mojsinska Sveta Gora. Na tu ideju, o toj ideji sam ja dugo godina razmišljao, doduše malo stidljivo, zato što znam da je snimanje filma jedan veliki, veliki poduhvat i izazov. I ja iskreno rečeno nisam imao snage da se uhvatim u koštac sa nečim tako važnim i velikim ranije. I mislim da će posle ovog filma, lično smatram sad, ne mora to da bude ispravno, da mnoge, ništa više neće biti isto. Neće biti isto u smislu kada bude film prikazivan na festivalima širom sveta. Vi znate da postoje zaljubljenici, među kojima sam i ja, koji poštuju i druge vere, kulture i tradicije, doći da vide te sakralne spomenike od 9. do 14. veka. To je nešto što retko ko ima u svetu. Šta je bila osnovna misao vodilja? Predstaviti ovaj prostor koji je sam po sebi i geografski i kulturno-istorijski i pre svega verski značajan, ne samo za Stalać, za opštinu Ćićevac, za Rasinski okrug, nego uopšte za Srbiju, nego uopšte za srpski narod. Nešto što imamo, želimo da podelimo sa drugima. Neko naše imanje i neko saznanje o tom imanju. Ako je ovo jedan prostor koji je počeo da se sakralizuje još pre 1000 godina, još u vreme Vizantije, on je sakupio jednu energiju koja je potrebna svima nama i koja je potrebna svetu da bude bolje. Mi nemamo mnogo pisanih izvora o tome, ali zato mi imamo bogatu epsku tradiciju i mi kad god kažemo i Stalać i Mojsinje, prva naša misao jeste naravno narodna poezija, Smrt Vojvode Trijezde, taj jedan ideal kako ostati uspravan pred silom koja je jača od tebe. I imamo Kulu Todora od Stalaća. Ali u ovim šumama pitomim ostali su tragovi jednog mnogo većeg, značajnijeg reda isikasta koji su posvećivali ovaj prostor. I mi smo hteli da ovim filmom, zato je on i dokumentarni i igrani, prikažemo ono što znamo i ono što možemo da vidimo, a da domaštamo, i tu će naravno najviše posla imati i reditelj, gospodin Marko Dabić i glumačka ekipa, da domaštamo, da dočaramo svetu tu priču o tome kako se ovde gradila ne samo vera, nego i pismenost, kako se gradila jedna kultura, kako se gradila jedna civilizacija i mi smo dužni da tu civilizaciju predstavimo svetu, da je održimo, da je, kako bi to rekli danas, revitalizujemo. Zato ćete se u filmu sresti sa nečim što je mnogo starije nego što je početak ovog prostora, a to je priča o slovenskoj pismenosti. Jer mislim da je ta priča u današnje vreme, kad mi padamo, što se pismenosti tiče, kad smo dospeli do toga da u 21. veku nama ne idu deca u školu, da postoje ljudi koji nisu pismeni, a i oni koji su formalno pismeni su funkcionalno nepismeni. Ja inače predajem književnost i srpski jezik u srednjoj školi i odlično znam da mlade generacije ne čitaju, a boga mi slabo i pišu. Mi smo pred jednom, da tako kažem, katastrofom što se toga tiče i moramo da se svuda i na svakom mestu borimo da podsjećamo ljude da su Sloveni dobili pismo u 9. veku, da je na tom pismu, na tom jeziku usvojeno bogosluženje, da je hristijanizacija Slovena veoma bitno vezana za pismenost Slovena. Nemaju svi narodi tu privilegiju.
da znaju ko je sastavio njihovo pismo. Da imaju ovaj, sva plemena, da tako kažem, pošto ni narodi u to vreme ne postoje. Tako da je to bila jedna ovaj, moja vodilja, da kroz ovu priču o mojoj Srpskoj Svetoj Gori, bratima Srbije, ispričamo uopšte priču o našem rodu, koji je deo kompletnog ljudskog roda. I bit će mi drago da se to dočara. Ja bih rekao ovako na početku, u stvari napravio bi jedan mali uvod kako je sve to krenulo. Gospodin Čapkunović i ja smo se upoznali u oktobru prošle godine, gde sam ja prepoznao u njemu jedan ogroman entuzijazam, želju za zalaganje nad ovim prostorom u svakom smislu. I on je učinio meni veliku čast i ovaj, sproveo me po svim ovim lepotama i verskim i kulturološkim, gde sam bio impresioniran i gde sam osetio potrebu, obilazeći sve ove svetkovine, da bi moglo da se cijela ova stvar ekranizuje. Tako da ja sam njemu predložio da bi moglo nešto u vidu dokumentarnog filma ili dokumentarnog ekranog, kako je na kraju gospođa Milanka Milosavljević i postavila, da napravimo jednu veliku stvar gde će značaj biti ne samo od suštinskog, što se kaže, za kulturu Srbije, nego i za mnogo šire prostore izvan regiona. Gotovo čak i za celu pravoslavnu temu. Tako da ovaj, od ovog projekta očekujemo u najmanju ruku da ovaj prostor se nikako ne dovede u situaciju da padne u zaborav, da ovaj prostor u turističkom smislu zaživi, jer ovo treba da vidi ceo svet. Ne samo srpski narod, ne samo ljudi koji žive u Srbiji, nego i ceo svet. Ja sam imao tu priliku tek prošle godine da saznam za postojanje Mojske Svete Gore i svih crkvišta u okolini, i da sam ostavio u jednom trenutku veliku svoju sramotu. Kako moguće da to nisam znao? Pa postoji toliko crkava i crkvišta, tolika jedna Sveta Gora da se prostire i da se za to ne zna. I želim kao reditelj, što bi se sportski rekao, kapitan svoje ekipe, da ovaj, učinim sve da ovaj projekat se pokaže u najbolji mogući svetu i da jednostavno taj kvalitet i taj značaj prepoznaju i svi ostali. Mojsijska Sveta Gora je, dakle, priča o našoj ogromnoj duhovnosti, našoj kulturi, našoj snazi i našem velikom doprinosu hrišćanstva. Ovde su zaista ogromne stvari u pitanju. Da je postojao narod i da postoji još uvek, koji je dao toliko svetinja u tom periodu, ali je time nije pokazao samo svoju veliku duhovnost, jer mnogi naši vladari su umirali sa najvećom rečenicom koja je ikada izgovorena, a koja glasi: neka bude volja tvoja. Ja da kažem da sam ja, nažalost, prvi put ovde. Kažem nažalost, pošto vidim već da ću se vraćati ovde češće i zaista mi se na prvi pogled sve dopada i sve je kao što ste rekli. Prvo bih se zahvalila gospodinu Draganu Čoponoviću i gospodinu Marku Dabiću što su me uopšte pozvali da učestvujem u ovom projektu. Ovo je inače moj prvi film i drago mi je da je baš ovo moj prvi film. Kao što ste rekli, Dragane, ja igram Jelicu, Ljubovoj Vode Prijezde i to je vidar. Hvala. Gospođa Mirjana Marković. Gospođica. Gospođica, također iz Beograda. Dobar dan svima. Evo i ja opet da kažem da sam i ja prvi put čula. I to u aprilu ove godine, za razliku od maja, pa ni bar prošle. Ovaj, i veoma sam počestvovana što me je Dragan Čapkunović pozvao. I to moram da kažem na Uskrs. I nemam šta da dodam, da oduzmem, osim što mi je velika čast da postavam deo ove ekipe. Ono što je otac Dragić rekao, zapravo su se nekako stekli uslovi, napravila se nekakva energija, verovatno, srpski narod, grad Kruševac, opština Ćićevac,
dobili su tu moć da mogu da realizuju ovakav projekat i pričati o tome kako mi je zadovoljstvo, zaista je bespredmetno, prosto se nekako podrazumeva i više nego podrazumeva. Međutim, ono što bih ja jako volio jeste da negde se nadam da će naš vladika Kruševački svojom energijom, svojom snagom, svojom moći ne samo oživeti ovaj kraj i Mojsinsku Svetu Goru, već vratiti punu slavu ove Svete Gore i negde kroz njenu slavu sve nas vratiti i crkvi kao čuvaru nacije i crkvi kao čuvaru države.